pričali kako se lepo čuje, pozdravili tebe i Gruje. Važi, super, super. Gruje, jesi čuo ovo? Jesam. Dobro, za Tornada od njega manje više čujem, znaš, ali eto, Stevana nisam čuo, ne mogu da pričam, znači, kad si čuo s njim? Prije neki sat vremena, tu su bili na repetitoru, pa su otišli kanal niže, ja sam malo ispričao s njima i ostalih da oni nastave, nisam htio da smetim. Da, ekstra, super. Dobro, ništa, ljudi. Ajde, nastavite priču, ja ću malo da se povučem, imam nešto da odradim, pa ćemo se čuti malo kasnije. 7-3 na obe strane. Pozdrav od mene. 7-3, pozdrav od mene. Pozdrav svima. Da se predstavim, ja sam Goran. Inače, koristim ovu priliku da otvorim jednu novu playlistu na našem YouTube kanalu. Predstavite se, na primjer, gdje ću ja prvi početi sa svojim predstavljanjem. Kao što rekao, ime je Goran, pozivni znak je Gruja Kragujevac. Većina me i zna, da kažemo, preko radio stanice, većina. Što se DX-a tiče, pozivni znak mi je 45 Charlie India 333. Ovako, prvi kontakt moj sa CB-om su bili tokci, dva Toki-Vokija, koje nam je meni i mom bratu otac kupio, pa ja mislim da je to bilo kad sam imao otprilike 6 ili 7 godina, za oci. Koliko se sećam, mislim da je to bilo za oci, mi smo kao klinci njega vezivali i on je nama dao ta dva Toki-Vokija. Baš uvijek kao što su sad na slici. 14. kanal čini mi se da je bio i ja i Burazer smo se baš dosta zanimali oko toga. Znači, tu je bila priča i učenje kao Morzeve azbuke, to jest deda moj pokojni, on je pokušao da nas nauči kao klince nešto. On je bio vezista u vojsci i bukvalno znao je sva slova, sve brojeve od Aduše, što je meni tada u to vreme bilo neverovatno. Prvi pravi kontakt sa nekom, da kažemo, stacionarnom ili mobilnom radio stanicom je bio sa mojih nekih 8 godina, ubrzo nakon ovih tokaca. To je bila baš ova CB stanica Vice President Roy. Ona je sad u takvom stanju kakvom jeste, nju i dalje još uvijek čuvam. Dosta vremena je provela na tavanu i trenutno nije u ravnom stanju, da kažemo, nije ispravna, ali je čuvam, eto, kao, da kažemo, neki antikvitet. Klasika stanica u to vreme, 40 kanala, amplitudna modulacija i ništa više. Znači, najprostije što može. Tad u to vreme, 88. 9. tako nešto, moj otac je bio radioamater, ne nešto pretjerano aktivan, ali bio je radioamater i imao je dve stanice, jedna je bila ovaj Vice President Roy, druga ne sjećam se kako se zvala, tu drugu je stanicu prodao, ova mu je bila u kolima, ta druga u kući, tu je prodao i onda je ovu prebacio u kući, imali smo jednu GP antenu, GP trojku i sa tom stanicom smo radili. Ja se sjećam kao mali nekih imena tu iz lokala, iz Kragujevca, to je CB Rajko, znam da je Rajko bio, onda Grozda, Zmaj, eto to su neki kojih se ja sećam iz tog vremena. Nedugo poslije toga došlo do raspada države, znači raspad Jugoslavije, haos, ratovi, inflacija, otac jednostavno to gurno sa strane, prestao da bude radioamater. Znači, pored te GP trojke imali smo jednu Siriju 800 mobilnu antenu. Znači, ona je zajedno sa ovom CB stanicom, znači ovim Vice President Royom, završila tavanu i tamo se zadržala do neke 99. godine. 99. godine, neposredno posle bombardovanja,
mene ponovo na tu priču navukao jedan moj drugar iz škole, Milan Mladenović, pozdrav za njega. Vidim da je subscribe-ovan na YouTube kanalu. On je u to vrijeme imao President McKinleya i sećam se da je za vreme bombardovanja također imao jednu rusku vojnu radio stanicu koju je na vojnom otpadu pokupio, uspio da je nešto sposobi i tu kao da osluškuje kakva je situacija za vreme rata bila, da li mogu uhvati nešto u etru od vojske ili NATO i tako dalje. I njega je povukla cijela ta priča, on je uzor tog President McKinleya i mi smo, da kažem, veoma uspješno radili DX u to vreme. Ja, kao neko ko nikad pre toga nije radio, znači DX, sam ostvario mnogo kontakata sa strane, čak imam i neke QSL karte koje su tu negde na tavanu. Uglavnom, severna i zapadna Evropa su bile u pitanju. Nakon toga dolazi do ponovog, da kažem, mog nezainteresovanja za CB, je završetak srednje škole, pokušavao sam da nađem posao, išao na stažiranje, polaganje pripravničkih ispita, zatim vojska, oženio sam se, dobio decu i posle nekog vremena, predno možda 5-6 godina, ja sam na internetu naišao na 2 oglasa gde su ljudi prodavali za smešne pare Milan Alana 68S i Milan Alana 7001. Za neke baš smešne pare, obje stanice, ne znam da su bile 5000. Ja sam uzeo te 2 stanice, čak uz tog Milan Alana 7001 dobio sam i napajanje. Ja sam uzeo te 2 stanice i napravio neku vertical dipol antenu od najučnih žica, stavio to pored kuće i pokušavao da napravim neki kontakt u lokalu, kako u lokalu, tako i u DX-u. DX mi nešto posebno nije išao od ruke, jer u to vreme nisam imao esfer kako treba, nisam ni mogao da izmerim esfer, tako da pretpostavljam da je to najviše zbog toga i bilo. Čak u to vreme sam čuo Fiji, znači čovjek sa Fiji je išao u etar, sa ko zna koliko kilovata je radio. Kad sam ja sa tom najobičnim vertikalnom dipol antenom koja je visila pored kuće, nedaleko od Oluka, uspio da ga čujem. U lokalu sam uspio da uhvatim dva momka, da kažem kolege su, koje više nikad nisam ni čuo tada. Oni su bili iz drugog kraja grada, jedan je bio van grada neposredno, jedan je bio naselje Vresnički Dol. I taj jedan, sećam se, imao je antenu GP pravljenu od štapa za pecanje. To sećam se, sliku mi je poslao preko interneta. Opet kažem, dolazi do nekog zahlađenja, jer u to neko vreme su posle bombardovanja počele i one kiše velike oluje, tako da je sa te strane krova jedan put oluja odnela crepove, polomila sve to i ja sam rešio da to spustim, da spustim tu antenu i da sačekam neke bolje dane. To je, eto, da kažemo, ti bolji dani su trajali do pre možda godinu i po dana, kada se Josip, pozivni Josip Kragujevac, odnosno 45 Charlie India 141, nije zainteresovao za cijelu ovu priču i bukvalno ja sam pored njega ponovo ušao, da kažem, u priču, znači da se aktiviram na CD bandu i probam da ponovo ostvarim kako u lokalu, tako i da ih tu kontakte. Od tada pa do sada, pored tih stanica koje sam nabrojao malo pre, nabavio sam još jednog Inteka, također za neke smešne pare, koji je bukvalno kao ovaj Vice President Roy, samo što je to Intek. Ima manje kanala, ima mislim oko 34 kanala. I nabavio sam ovog Sommerkampa TS790DX i nabavio sam ovog Kenwooda TS50 koji mi služi u principu da slušam taj, da kažemo, HF band, odnosno tih 3-7 MHz kako gde, normalno ne koristim ga za predaju, samo slušam i osluškujem, ima tu raznoraznih, kao što sve većina znaju, jutarnjih skedova i tako dalje. I imam
Ovo je mali, da, znam, reći će mnogi, to ne valja ništa i tako dalje, ali meni odgovara čisto da slušam. A evo da svi čujete kakav je prijem. Neki put kad sam tu skoro svaki dan i svako večer se čujemo, obavezno makar jednom. Sad imam poslu opet. Znači, Bao Feng Ue Peter, koji radi kao satić, ne treba mi više, čisto slušam. Trenutno na prijemu je X4 repetitor i R7. Eto, to je u principu neka moja priča do danas. Uspeo sam normalno u zadnjih godinu dana dosta DX veza da ostvarim, znači dosta stranaca od Rusije, cele Evrope. Još uvek nisam uspeo da kontaktiram ništa preko okeana, s obzirom da propagacije nisu neke, tek smo u usponu, narednih godina nadam se bit će bolje. Pored CB-a ja sam zainteresovan i za licencu neku, ali o tom potom, kažem, čekam da jednostavno prvo pređem ovu igricu, a onda idemo dalje. Ja vam želim svako dobro svima i 7-3, pozdrav!